I posma ljudi, dobrodošli u moju petu epizodu Clash Royale. Danas ćemo otvarati Clan Chest. Znači, čekamo da uđe. Isključit ćemo zvuk. Tu se ne čuje. Trenirat ćemo. Jeste spremni? Idemo. Da li ćemo nešto dati? Far Spirit, 66 Far Spirita. Bomber. Real Giant. Ja mislim da je ovo zadnja epic. To. Nismo ništa dobili. Sranje. Poison, 3 poisona. Pogledajte. Nisam dobio ništa. Štaš, nismo toliko srećni. U prošlom Clan Chest. U prošlom Clan Chestu smo dobili Sparkija. Tu smo bili sretni. Sad nismo ništa dobro dobili. Nije mi zanimljivo. Da li ćemo otići battle? Mahajno u battle. Igramo protiv Andre. Da li ćemo izgubiti? Stavila je Minion Horde. Dobro smo se odbranili od Minion Horde, stavio je Wizarda. Sad će biti zafrkano. Skinut će nam tower, ja mislim da ćemo ovo izgubiti. Nismo ništa dobili u Clan Chestu, dobro. Ima i sljedeći Clan Chest. Da li ćemo moći Wizarda ubiti? Hoćemo. Ali neće uzeti nijedan hit. Da li će on napasti? Napali sa Elite Barbarianama. Zafrkao se, ali nema veze, neće nam toliko skin tower. Ovako će on mene čekat. Možda ćemo ovo zapivati, slušat ćemo Elite Barbariane. Znam da sam ovo izgubio, nemam šta. Znači uvijek igrat. Zapivo i druga kula i gotova. Nemam šta. Barem jednu krunu, ali neće ni to biti jedna kruna. Tu je za nas. Možda izmimo, nećemo. Izgubili smo. I to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećem klipu.